Evo me. Da zatvorim vrata. I evo me. Vidite, ali ne znam da me vidite. Možda me vidite, ali nema veze. Evo sad. Ja stojim malo. Nema veze, sejmo. Kažem moramo sejmo, ne moramo. Znači, možda sam ne previsok, ali ne veze. Znači, pozdrav ćubri, evo, danas ćemo da pričamo o onom prestiđu što sam napravio klip. Evo sad se uploade na YouTube, ha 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 ha. Znači, sad ćemo da pričamo o njemu. I kazat ću vam, znači, šta su mi rekli. Znači, sad vam odmah kažem, znači, do sad sam bio možda da kupite neki prestiđio, ali sad uopšte nisam. Znači, kad vam crkne neki prestiđio, do sad je bila, servis je bio u Ćupriji i slali smo tamo ovo, tamo se slao tablet, a sad je servis u Beogradu i znači kad je bio u Ćupriji slali smo ga brzom poštom, a sad je u Beogradu i znači sad šaljete ili preko prodavnice u kojoj ste kupili ili brzom poštom, znači, ali o svom trošku, do sad je bilo o njihovom, a sad je o svom, ili lično davanje. A znači lično davanje može samo oni da preda, znači koji iz Beograda. Mislim, mogu ja da imam Beograd, ali šta ću u Beograd samo zbog tableta. I znači sad ja moram da imam u Gigatron, tamo sam ga kupio, da dam njima da ga oni odnesu. I znači eto, ljudi, nadam se da sam vam pomogao, sam vam rekao da nikad ne kupujete prestiđio. I znači to je to. I mislim, vi možete kupiti, ali ako vam se pokvari, šaljite ili ako ste iz Beograda, onda, znači super je da se pokvari, vi ste ga odnesti, ali ja sam iz Niša i sad treba da imam u Beograd zbog tableta, mislim šta. I eto, znači, mislim da sam vam pomogao i vidimo se u nekom od daljnjih klipova. Doviđenja!